sa svoja grada. A mi je lako ostati sam. U ovome vremi slavno ostaje mi nada. Da moje želje nebo će pozlatiti. Kada druge probaš, meni će se vratiti. Ljubavi moja, u mi je najnovija. Ne osjećam se dobro, gotova sam to. Evo sada sa nama ovde u shopping centru Ušće, ovaj potpuni haos, Vlada Stanović je tu, ovaj do duše poslom, ali pretpostavljam da dolaziš ovde i da kupuješ garderobu i jednostavno da moraš. Da. Od kad sam otvorio Ušće shopping centar, često sam ovde i ne samo zbog shoppinga, već eto, čisto dođem sa društvom, popijem kafu. Evo, kao što možete i sami da vidite, organizuje se super program, ne samo za novu godinu, nego tokom čitave godine. I eto, rado dolazimo ovde. Dobro, ali ima povoljnih stvari? Ima. Danas smo baš obišli puno radnji. Bila je ekipa Marija Kilibarda, Bata Spasojević, nas desetak. Delili smo savete kupcima, veze šopinga i tako. Lepo smo se zabavili. Kakve su tvoje šoping navike? Šoping navike? Ti trošiš puno novca na garderobu, na automobile, na šta ono, da li ga zarađuješ ovdje? Ne zarađujem baš toliko da bi toliko trošio, ali onako pravim jedan dobar shopping možda jednom u dve nedelje. I šta najviše voliš da kupuješ? Uf, sve i svašto, od džinsa do nekih elegantnih stvari, odela, tako dalje. Dobro, hvala ti. Hvala vam. Lepo se provedio. Hvala, takođe, čao. Shopping centru Ušće, najbolje mesto za shopping u Srbiji, tako mnogi kažu sa nama, Aleksandra koja je inače PR shopping centra Ušće. Aleksandra, kod vas je već prava pred novogodišnja atmosfera, tu je i jelka, koncerti i mnogo toga što ste priredili za sve vaše posetioce. Evo sada pozivamo i ljude iz Šumadije da dođu i posete shopping centar Ušće. Da, to bi nam baš bila čast, stvarno, ne samo iz Kragujevca, nego i šire okoline. Ušće shopping centar se stalno trudi da različitim akcijama privuče pažnju ne samo posetilaca i građana Beograda, već i iz cele praktično Srbije. I vi ste baš danas došli kad je potpuno ludilo, ovde je Sweet & Style Shopping Weekend, malo pre bio koncert Tropico Benda. Sutra je koncert Jelene Tomašević, 21. je koncert Emine Jahović. Svi ovi koncerti su besplatni za sve posetioce. Stalno se stvarno trudimo da, osim šopinga, koji je stvarno za različite ciljne grupe i za različite uzraste, sa različitim materijalnim mogućnostima, trudimo se da stalno smišljamo nešto novo, da našim posetiocima bude interesantno. Na kraju krajeva mnogi misle da je shopping centar Ušće skup i da ovde ne može da kupuje svako, međutim ja sam malo prošetao, pogledao kako stoje stvari sa cenama i akcijama i moram reći da ste čak možda pristupačniji od nekih mnogih
prodajnih objekata, recimo konkretno u Kragujevcu, odakle mi dolazimo. Pa evo, ovo je prilika da pozovemo sve i da kažemo otprilike koliko radnje ovde postoji i šta ovde sve može da se kupi. Pa u našem centru postoji ukupno 35 lokala, znači uključujući i restorane, zaista različiti brendovi, od onih high premium kao što su XYZ, do onih srednjih koji su pristupačni svima, od skore je tu i Terra Nova, New Yorker, Berška, Oisho, Stradivarius, znači svi oni brendovi koje dan, pogotovo tinejdžeri i te mlađe generacije vole, ali tu su i Cotton, PS Fashion, znači oni brendovi koji su za neke srednje generacije, Time Out, zaista cene su različite i stvarno postoje brendovi koji su jako pristupačni, a mi se stvarno trudimo da tim čestim shopping akcijama kada su veći popusti privučemo još veću pažnju. Znači nije moguće da je to zbog toga što je uvek se smatra da je u prestonici skuplje, Ušće takva građevina, prosto da deluje da je skupa, ali zaista nije. Da, dobro, kada je najbolje doći? Da li je to neki baš period pred Novu godinu, jer znamo na zapadu uglavnom po sličnim shopping centrima, recimo tog nekog 28., 29., 30. i 31. su najveća sniženja, da li će to slučaj biti sa shopping centrom Ušće? Da, sniženja počinje već od 15. decembra i trajeće sve do kraja januara. Oni baš najveći su, najčešće u toj nekoj drugoj polovini januara, negde do prve polovine februara, ali već od decembra 15. počinju i oni se kreću od recimo 20-30 pa do 70%, znači sve zavisi. Opet brendovi imaju tu slobodu da sami prave kada će početi sa kolikim popustima, ali tu negde oko nove godine i već posle oko Božića kreću veći popusti. Evo sada smo ja i Aleksandra, pored ovog panoa, želimo da vam ispričamo nešto interesantno, ono zapravo što očekuje sve one koji dođu u shopping centar Ušće. Tako je, u toku je Ušće, štak čarobni grad, to je naš tradicionalni novogodišnji projekat, imamo edukativne ture za decu, sve ture su besplatne, znači roditelji je dovoljno da dođu u Ušće i prijave decu i mi ćemo ih sprovesti kroz naš centar do naših igloa, gde će oni naučiti kako se slavi Nova godina u toplim krajevima, kako u hladnim krajevima, također će obići i grad od kiša, znači jedan zaista i interesantan i edukativan program. Eto, nečeg lepog za najmlađe, a sada idemo dalje da vam pokažemo šta je još Ušće pripremilo za vas koji ćete eventualno ovde doći, a pretpostavljam da sigurno hoćete. Idemo. Evo još jednog mesta kome će se obradovati najmlađi koji dolaze ovde u shopping centar Ušće. Šta je ovo, Aleksandra? Pa zapravo ovo nije samo za najmlađe, ovo je Senca grad sreće. U saradnji sa magazinom Senca smo organizovali jedan poseban kutak za mame i za naravno tu su njihova deca koja mogu da se ovde poigraju, različite edukativne radionice, različite kreativne radionice za mame, od učenja tehnike dekupaž preko štrikeraja, to se kažu da je to sada nova meditacija, preko ljubavnog horoskopa, znači različite učenje kako se prave čajevi od prirodnog cveća, znači zaista mnoštvo različitih kreativnih radionica i dok mame uživaju, njihove deca mogu da se igraju. Dobro, ovde imamo jednu kutiju, da? Pa ovo je naša kutija, odnosno Senca i Ušće kutija želja. Možete da upišete vašu novogodišnju želju da ubacite za Deda Mraz. Može. Može. Čekaj samo da ti dam. Da, evo olovka. U svakom slučaju daće nam olovku i sad ću ja da napišem moju želju i nadam se da će mi se ispuniti. Ja sad ne mogu da se setim, ali ovde možete da ostavite vašu srećnu misao ukoliko dođete u shopping centar Ušće. Ako nemate ideju o vašoj srećnoj misli, onda pročitajte srećne misli drugih i možda i nešto naučite. Evo, na primjer, jedne, život je lep.